Nodi i novi taksi. Užurban je dan u zemlji igračaka. Ljudi dolaze i odlaze i mnogima je potrebna vožnja u Nodijevim kolima. Evo je železnička stanica, Dina. Stigli smo na vreme. Evo ga moj voz, Nodi. Nodi! Stvarno ne znam šta bih bez tvog malog taksija, Nodi. Ti si najbolji taksista u zemlji igračaka. Ha, ja sam jedini taksista u zemlji igračaka. Svi u voz! Hvala još jednom, Nodi. Moj auto nema mane, on me vozi na sve strane. Povezi se sa mnom, ti srećni svi. Vidi, autiću, skoro je 12 sati. Vreme je da pokupimo gospodina Klimovog na gradskom trgu. To su Rukavko i Gobo. Vidi naš fini taksi, Nodi. Izgleda da više nisi jedini taksista u gradu. Žao mi je, Nodi, ali oni su prvi stigli. I ništa mi ne naplaćuju. Pa doviđenja. Da, zdravo, Nodi. Valjda može da bude dva taksi u zemlji igračaka. Dobar dan, Nodi. Zdravo, Uško. Jesi li vidio onaj smešan taksi? Jesam, i drago mi je što ti ne smeta konkurencija. Ipak si ti do danas bio jedini taksista u zemlji igračaka. Ne brinem se, zemlja igračaka je velika, ima dovoljno mesta za dva taksija. Osim toga, Uško, mene svi vole. Veoma je velikodušno tebe što hoćeš da deliš svoje mušterije sa Lukavkom i Gobom. Ipak, budi pažljiv, Nodi. Ta dva goblina vole da prave nevolje. Hoću, Uško. Zdravo. Pa, autiću, moramo da nađemo novu mušteriju. O, pogledaj, to je gospođa Kegla. Hej! Da vas povezemo, gospođo? Besplatno je. O, ako je tako... Zdravo, Nodi. Sad znamo ko je najbolji u ovom gradu. Vaš taksi je možda besplatan, ali moj autić vozi brzo i daleko. To je tačno. Žurim na farmu gospodina Slame, a samo Nodi može da me odveze tamo na vreme. Bez veze. Svi misle da je Nodi bolji taksista od nas. To je zato što on ima auto, a mi ne. Upravo si. Moramo samo da se rešimo Nodijevog autića. Onda ćemo mi biti jedini taksisti u gradu. Onda ćemo svima biti potrebni i bit ćemo veoma važni. Da, da. Brzo, otvori vrata garaže pre nego što nas neko vidi. Ni ja nas ne vidim. Pa, autiću, baš sam dobro doručkovao. Hajde da se vozimo i pozdravimo novi dan. Hajde. Moj auto nema mane, on me vozi na sve strane. Autiću, odmah da si stao. Stane, naredim ti da stane. Nodi, voziš kao lud.
Nisam vozio kao lud, gospodine Gegavi. Nisam. Dosta, Nodi. Ali ovog puta nisam kriv, gospodine Gegavi. Auto je sam od sebe vozio loše. Časna reč. U tom slučaju hapsim i tebe i tvoj auto. Savršeno. Ne razumem, Autiću. Zašto si se tako loše ponašao? Ko bi želeo da ga poveze jedini taksi u gradu? Celo jutro hodam, bole me noge. Da li biste me povezli kući? U redu. To će vas koštati 6 novčića. To je nečuveno. Nodi naplaćuje samo 2. Ako niste čuli, Nodi i njegov taksi su u zatvoru. Dakle, ako hoćete da se vozite, novac na sunce, gospođo. Oh. Nodi, samo što sam čuo. Zašto si tako loše vozio? Nisam ja krivuško. Nisam. Moj autić je na 1% svojeglav. Iskreno sumnjam u to, Uško. Dao sam gospodinu Iskri mehaničaru da ispita auto, ali sa njim je sve u redu. Možda problem nije mehanički. Možda je u pitanju magija. Magija? Pa dobro, ako hoćeš, možeš da pogledaš auto. To je luckasta čarolija. Od nje se stvari ponašaju luckasto. Vidite da nisam kriv. Da li možeš da ukloniš čaroliju? Žao mi je, Nodi, ali to je nemoguće. Samo onaj ko je bacio čaroliju može i da je ukloni. Dakle, ko je bacio čaroliju? Nodi, ko bi voleo da ti budeš u zatvoru? Ako sam ja ovde, Lukavko i Gobo bi bili jedini taksisti u gradu. Tačno. Goblini, a? Znao sam, Uško. Ali ako hoću da uhapsim ta dva nitkova, bit će mi potreban dokaz. Daću ti dokaz. Lešnici i vlati trave, goblini neka se pojave. Lukavko, ovo je najbolji plan koji sam ikad smislio. Ne sviđa mi se. Kako da smo pošli? Vrti pedale, Lukavko, vrti pedale! Evo tvojih nitkova. Dobro, vas dvojca, recite mi istinu. Nemoj ništa da mu govoriš, Lukavko. Ne brini. Može i nos da mi zavrne, ali mu nikada neću reći da smo sinoć bacili ludska su čarolina Nodijev auto. Ujoj. Kao što sam i mislio. Pravac unutra i da ste odmah skinuli tu ludskastu čaroliju sa Nodijevog auta. Dobro, dobro. Ali samo ovaj put. Slobodan si, Nodi. Žao mi je zbog zbrke. A meni je žao zbog polomljenih klupa i bandera. Ne brini za to. Novcem koji su Gobo i Lukavi uzeli od svojih putnika ćemo sve to popraviti. Pa, izgleda da si ponovo jedini taksista u gradu, Nodi. Jesam. I trudit ću se da budem bolji vozač nego ikada. Hvala još jednom. Moj auto nema mane, on me vozi na sve strane. Povezi se sa mnom ti. Srećni svi